I pozdrav svima ljudi, dobrodošli moj na video. Danas ćemo snimati 12. epizodu Brawl Starsa. Imamo da klinu. Imamo jedan box, ajmo da otvorimo. Dobro, ništa nismo tapali. Ja bih volio da dobijemo novog Brawlera. Ljudi, ja sam sad mislio da upgradeamo svakog Brawlera na 10. rank. I da dobijem po 100 star points. Već imam 100, pa da dobijem sve 100. Imam 10 Brawlera. Ljudi, izvinite ako se malo vidi, čujete da sam promukao. Stani. 3, 4, 5, 6. Još, samo još 4 Brawlera stavite na 10. Rank. Znači imat 500. Ali bih želio da kupim ovaj linebacker bot na 2500. I ne, i kupljat ću za njega. Hajmo da krenim. Da ćemo prvo s Darylom jer je on najbliži. I sedmi rank je 87. Da smanjim. Brok, gdje ćemo? Reskin. Мать с мулам обуш. Люди, а за нас не помню, я думаю, я себе за черти мы свою убить. Нас убить. Мой тиммейт я умру. Добро пенни турят меня. Bit ćemo četvrti. Dobro, nismo ništa izgubili. Sad je jutro, nije ni 9 sati. Tek sam ušao, pa htio da snimam video. Thank you.
Ljudi, zvinite što nisam pričao. Parvi je ubio jedan tim. Mogu je i ove ubiti. Sedam trofeja. Star token. Sljedeća runda. Partija. Sada kada je to runda. Runda. Game. A sljedeći game. Da bi volio da imam Pam. Ili BB. Najviše Pam. Za robu runda. Mislim da ovdje ima jedan teammate. Ja ću umrijeti. Ne. Čemu? Prvo se healuj Pipera, ne odmah na... Dobro. Uzmo prvu uzmo sad bilo prvi. Plus 9 trofeja. On je 8. rank. Sad ćemo ga digni na 9. Mislim da sad imamo baks. A ne imamo. Ajmo sljedeću. A mislim da se vama neće svijetati jer igram svaku pusa, svaku showdown. A volim tako igram showdown. Showdown je najomiljenija mapa. O Brawlere. Volim igram nešto Game Grab, Heist. Samo nekad odigram kad imam onaj start. Toki da se možda, a sad ću ja jedno odigrati, nećete. Znao sam da su ovdje likovi. Umrla moja. Ja bježim. Dođi nita! Joj, gledaj koliko sad zvukite. Minus 1. Ej, joj. 18 trofeja mi treba za 9. rank. Nema 140 na Derilu. Znači, 10. Nema. Video će 100% biti tijelo možda 30 minuta. A sljedeću će biti igrati nešto drugo. Sam zaboravio. Pa pen.
minus 2 zbog. Kako je? Ja ne znam, ovo je neka nova. Evo igrat. Ja bogu vam ne igra, a ja fka. Njihov jedan ja fka, a ja fka. Nizeš. A puti se na napisao. Nije bi sad ja prima. Igrač i nije. Ljudi moji. Ja mislim, ljudi, da ću sebi kupiti GoPro pa da mogu snimati videe. Snimamo i vlogove. Ovo nije šanse da ću im zabiti GoPro. Treba 10 sekundi dok se stvorim. A biš, bo on je zabio god otad. Opet minus 2. Šta da igra? Ovo moram da pobjednim. Gdje će kačurik, sam kastorik da budu? Ne, moram to urat, sam čakao to uđu. Bolo smo dvojeći. 7, 6 za nas, 9, 6 za nas. Šest za nas. I ali je dobio. 22. Thank you.
21-26. Vodimo ih 5 više. A ja ti odam izađi. A ne da igram još jedne. Gdje vam čaša? Nisam to htjel, samo od sebe upalju. Evo, samo je 13, sam nije 15. Sada ne zdali. Već 43 za nas. I pobjedili smo opet. Ja da nisam htio igrati ovu, ali smo pobjedili. Plus 8 trofeja. Koliko još? 6 trofeja. 9 imam čunčica. Onda otvorimo ovaj boks. Ne ljudi, pokušat ću da skupim jedno. Ali 50 boksova. Bravo Stars i da ih otvaram. Pišite u komentarima da li bi to želili i da dobijemo. Pišite u komentare da li mislite da ću dobiti neko možda epika, mitika ili legendari. Pišite šta vi mislite. Ovo kuću nećemo otvoriti. Ostavit ćemo. A mi da super stadijom opet. I za nije delio baš za ovu mapu. Je Mortis. Imamo dobar tim. Idite zabijte go! To zabili su, jedan. A volio bi da oni nisu pa da mi jesmo. Okay.
Вот су нам забили гол. Давчуй. Убери, я буду играть с Одессой. Мы сам играем с деревом. Мы с умором деревом к нему. Скупим на нем 10 янг. Этот эпизод я висто посту за 5 дана, док я скупим ти 50 боксы. Извините, Лю, что ты не помни, рано, что... А, стани. Что меня багуй? И не ма шанса. Джи. Сейчас Марио какой-то. Стоп. Я мислю... Саня. А, добре, добре, давить сам ранг на дыре. Я мислю, да сам унос. И он че побеет 100%. Неч, имаю де... А, я 5-9 имаю. Неч, сети. А, че, я чуй. Люди, победили смо! I koliko ću dobit, 8 ljudi, sad imamo 10. rank. Nije 9. Kako 9? Zar nije 10? Sad trebamo dobit. Jaj, kako nam se bilo zbunio. Ljudi, ne znam da li da nastavim video. Neću nastaviti, da se nalazim 4 minute već. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam je se svidio, ako jeste obavezno stavite like, subscribe, zapratite me na Instagramu, zovem se ismar7656 i čao!